Protest će biti, znači, 11. decembra ispred vlade Srbije, ali to neće biti masovan protest. Dogovoreno je da i sva četiri reprezentativna sindikata bude prisutno po par stotina ljudi samo, jer već smo imali proteste masovnije u prethodnom periodu. Ovo je jedan protest koji neće verovatno ništa bitno promeniti, ali cilj njegov je da stavi do znanja vladi da nismo zadovoljni odlukama koje su doneli i da ćemo nastaviti našu borbu koja traje već duži niz godina i dalje. Tako da, znači, neće biti masovnog protesta, neće biti masovnog, da kažem, odlaska protestanata iz Pirota. Biće tu samo jedna grupa iz svih gradova, tako da, znači, neće biti masovan protest. E sada, da li se nešto promenilo od onog štrajka upozorenja do danas? Pa, ništa se nije promenilo, da vam pošteno kažem. Zbog toga će utorak biti i časovi skraćeni u školama na pola sata. To je takođe jedan vid upozorenja. Jer vlada je očigledno bila zauzeta budžetom i nekim svojim problemima, tako da se nisu odazvali na naše pozive na razgovore. Ali naše je da se i dalje borimo, jer ta borba, opet kažem, traje već dugo. Naš ministar kaže da on već 2 godine pregovara o platnim razredima, a ja samo da podsjetim prosvetne radnike i građanstvo da se ova borba vodi 10 godina već. I da je on već 3. ili 4. ministar koji je prošao, pa zato misli da to traje samo 2 godine. To je, znači, ali eto, vlast i ona prethodna, pazite, nije samo ova, ovo je već se promenila, 2., 3. već koje je. Nema mnogo sluha za prosvetu i uopšte za javni sektor, te kulturu, zdravstvo, jer vi vidite, na primer, evo sad grade se stanovi, to je već 2. tura za zadnjih 7-8 godina, grade se stanovi za vojna lica, za policiju. Ja ne vidim tu nigde da su predviđeni stanovi za prosvetne radnike, mnogi su beskućnici, mnogi medicinski radnici, da ne pričamo o ovima koji rade po bibliotekama i drugim ustanovama kulture. I to bi ujedno bio i moj poziv svim zaposlenim u javnom sektoru da počnu konačno se bore jedinstveno, jer se nalazimo u istom košu. A prilično je razjedinjeno, jer eto vidite, sada protestuju prosvetni radnici. Više je razloga, znači nisu samo platni razredi, tu je kolektivni ugovor, treba 6 meseci ranije po zakonu da počnu pregovori, još nisu pregovori početi. Zdravstvo treba sad u decembru da potpiše, pregovori su bili minorni, zanemarljivo, bio jedan sastanak, 2, i ostavili su ih tako, znači vidjet ćemo šta će biti do zadnjeg dana, već da ne pričam za kulturu i taj sektor, to je potpuno zanemareno od strane vlasti. Tako da mislim da bi svi ti ljudi koji rade u tom javnom sektoru trebali da imaju jedan zajednički stav, i kad bi bili protesti tako masovni, možda bi bilo efikasnije njihovo rešavanje.